Akcije 100 terena za jednu igru. Akcija je pokrenuta prethodne godine sa idejom obnove 100 košarkaških terena u Srbiji. Ovom akcijom želimo da pošaljemo poruku o važnosti svića koji je građanin Pirota i koji je izdejstvovao to da Pirot bude drugi njemu i naravno kompaniji Mozart je došlo do obnove. Pa bih ja sada zamolila ste i da presječe vrpcu na ovom... Kenom, Nikon, Kenom. Ej, čekaj, samo nemoj... Drži. Ajde, ajde samo uhvatiti za fotografiju. Aha, ovo na meštah. Ajde, pusti. Bravo. Hvala, mlazi. Može da se upoznamo. Sedi tu. To je za Svetislavu Frančarinu, zovemo po njemu, pa bih vas zamolila da ga pozdravite jednom aplauzom. Mozart. Ja sam predstavnik Mozarta u Pirotu. O! Veća stanima, nikada staneš pored. Gospodine Pešiću, šta da vam kažemo sve? Hvala, da li vam se dopada teren, jeste zadovoljni? Kakav je bio, sad je super. Sa strane pored njega. Jel mislite da ovde možemo da imamo neke nove šampione, asove kao... Pa Pirot je uvek, Pirot je grad košarke, prema tome. Treba očekivati. Ja, pa to vi najbolje znate. Šampioni se rađaju na ovakvim terenima. Mali tereni daju velike šampione. Ja bih želio da se, pre svega da... Da se u ime ovih svih košarkaša, pre svega, zahvalim ne samo pirotskih, nego i čitave Srbije, da je ovako jedna fantastična ideja, koja je posvećena pre svega, ja bih rekao, košarci. Košarci, naravno. I ova obnova svih tih terena, 100 terena, već se tamo Bodiroga hvali kako je njegov teren u Zrenjaninu bolji i tako dalje. Ja se borio koliko sam mogao ovih dana da naš teren u Pirotu izgleda malo bolji. Nije ništa bolji. Ali sam, pošto sam već bio nekoliko puta ovde da pogledam, šta je najvažnije ovde? Najvažnije je da se ovde igra košarka, ovde se igra i noću, a tamo na Bodigorovom terenu, tamo u Zrenjaninu nemaju reflektore, prema tome, ovo je dar Piroćanaca, ovo je napravio Mozart i meni je drago da ja imam priliku ovako da se zahvalim ime Piroćanaca i naravno, 100% sam siguran da će ovo da bude 24 sata da će da se koristi.
Ja se nadam da ću ja da budem pozvan da odigram jedan basket. Pa večeras, mi se nadamo da ćete uputiti prvi koš. Možda posle ovog filma što se daje, možda kad se malo oladimo i tako da. Super inicijativa, Stefane, odlična ideja i ajde samo sad da se to više koristi. Teren je izvanredan, obruči su zglobni. Nadamo se da sledeće godine će biti staklene table. Videćemo. Još jedan put puno hvala i svima puno pozdrava i uživajte na ovom novom terenu ovde. Vama takođe puno hvala. Alo, pa gledajte ovde, gde se smo odavde? Ne, ne, morali smo za publike. Svašta. Samo prvi je problem, prvi koš. Za malo, za malo. Ajde, ponovi, prvi koš. Ajde. To je sigurno. Ajde, mi snimamo sve neko što. Ove mi snimaj. Ove briši. Opi iz prve. Sledi takmičenje u šutiranju. Because of my dad. Može što se mene tiče. Dačno? Da. Može. Stefane, tvoja inicijativa da Pirot dobije ovako sređen stari teren praktično, ali kako si zadovoljan, kako ispalo na kraju? Ja sam i više nego zadovoljan zato što u samom pravilniku Mozartove igre nije bilo da će biti preasfaltiran teren, nisu pominjale klupice uopšte, tako da je ovo i više nego što sam ja očekivao i baš sam zadovoljan. Jesi organizovao neke ljude da glasaju kada si dao teren? Kako je sve to dobro? Čitav akciju. E pa, ja sam na internetu video da je Mozart organizovao ovakvu akciju i da se dobija 10 terena za mesec dana, na svakih mesec dana. I prijavili smo se u prvom krugu, ja sam to prosledio nekim stranicama koje prate život u Pirotu i oni su to podelili. I u suštini Piroćanci su glasali i dobili smo teren. Super, hvala. Odlično. Pavko. Pavko. Džabe kad vam niko i košta ne da pogleda. Bolje očnu kliniku da ste na to. Jemo! Jemo! Nijedan koš. U caju mora da. Dobro. U caju mora da. Kod tebe. Ne. Što ja ću da postavljam te? Može? Može, izvoli. Smo snimali jebote. Izvoli. Dakle, u gradu u kome ste počeli dobili ste i teren po svom imenu. Kako ste zadovoljni, kako sve ispalo? Pa ja mislim da je ovo pre svega jedna fantastična inicijativa koju je Mozart pokrenuo i ja sam sa svoje strane to podržavam. Podržavam i svih košarkaša, podržavamo to. I tako da nije dugo trajalo da me ubede da ja budem deo tog ukupnog koncepta i te fantastične ideje, pre svega za nas košarkaše. Naravno sam se raspitao gde je taj teren i tako dalje, jer ja ipak pripadam omladinskom stadionu i tamo sam počeo, nisam teo da nekoga uvredim i tako dalje, ali vidim da se sada ovde stvarno čitav dan i čitavu noć igra košarka i to je nešto što je mene, kao kažem, još više motivisalo da i ja dam neki svoj doprinos. Pretpostavljam da znate i tije Barce koji su počeli ovde da igraju košarku, vi ste sa pazarske strane. Ja sam iz Tijabara, ja sam iz Kosovske ulice. Posle smo se preselili u Pazar. Tako da sam ja i pripadam Pirotu, svejedno, i Pazaru i Tijabaru. Ok, to je to. Hvala puno. Thank you.
Bravo, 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 b